sad, ajde da odemo na deska. Znači, identično je, nema razlike. Da li ste radili u Svudu, odnosno Second Life-u, ili ste radili, ne znam što nije obeležio. Znači, ovo bi trebalo da, ali nije ubeleženo nešto. Zato što imali smo problem sa kvizom kad je sad rešavala, nije i završio ceo kviz. A dobro, to je možda što koristimo staru verziju, mi smo to radili na tom Moodle 1.9. Ali sad ćete da vidite... ti moduli koji se instaliraju. I sad ovde prezenter, prezentacija koju mogli smo da pustimo iz Second Life-a, znači ona ovako izgleda i kad se pusti na taj prezenter, ona isto ovako izgleda sa ovim dugmićima i pomoću nje takođe možete da radite prezentaciju. Učenici mogu da pristupaju tamo da gledaju. Jeste. Onda kako izgleda ovaj kontroler. Znači tu imate sve te objekte koje ste vi postavili u vaš Second Life. Kažem, ovo je starija verzija, ima i 2.0, nego mi nismo koristili. Imala sam ja problema prilikom instalacije samog Moodla na moj školski sajt, tako da zbog toga imam neki problem. I ažuriranje avatara, evo sad, znači oni trenutno nisu registrovani, ovaj je bio registrovan. Znači kako to izgleda, sad Jugoslovan ima tebe, evo. Znači, tu vidite ko je user, ko je u Second Life-u. Ko je rad u Second Life-u. Skoro. To je to.